com'è che stai a chiamare agora, eh? Cato, onaj bumbar za bušu u glavu. Ruška. Kad se bez kace ga voziš. Kada sam neko šakom upizdio. Ja ne mogu tako lepiti. Gledaj ti koliko sam ja duže stari moj od tebe gore. Bolesno, evo ovo je bolesno. E, za malo da ga nisi opičio. Dečki, kad mi ja letel tak? Kojega da snimam u pičku, majte? Hlađenje. Gotovo, a? Daj u ruku, e. Ideš dolje, daj u ruku. Kažem u ruku. Nisam. Jevi, ja sam znao što ga meni spustio. Nisam, tako skužio.
Gasiš ovo?